U vrtiću Neven, evo, imamo, to je dvodnevni seminar, ukupno je 60 učesnika iz redova vaspitača, medicinskih sestara i stručnih saradnika. Ove godine smo tek počeli, ovaj prvi seminar, imat ćemo još dva u toku godine, znači kraja 2018. Naravno da jedva čekamo seminare i to je nešto dobro za nas i podržavamo svi, ne samo ja, nego i ceo kolektiv, jer i sami znamo kroz seminare ove dosta toga i naučimo i unapređujemo naš rad sa decom, a danas imamo izuzetne predavače, moram da kažem. Predavači su iz Šapca i iz Loznice. Igrom slučaja slušala sam ih već na drugim nekim susretima i ja sam prezadovoljna što su danas ovde sa nama. Ono što negde karakteriše ovu ustanovu i uopšte rad pedagoga iz bilo kog aspekta posmatrano, jeste da je usavršavanje neminovnost. Šta je ono što predstoji u buduće u vašoj ustanovi? U buduće, naravno, novi projekti. Ova tema današnja i sutra već, koji će da čuju i drugi vaspitači, je vrlo bitna za našu budućnost. Projekti su u pitanju, kako raditi na projektima, šta dobijamo od tih projekata, i da se otvaramo prema drugima, naravno, kroz projekte. Najavili smo i dolaze gosti iz Bugarske. Jeste, po prvi put u predškolsku ustanovu imat ćemo gosti iz Bugarske. To je grad Elin Pelin. Biće direktorica iz vrtića Radost. Dogovorile smo se, prvo smo mi trebali da budemo njihovi gosti, međutim, mi pripremamo manifestaciju Dan ustanove za 23. mart. Imamo velike obaveze, pa sam predložila da oni dođu kod nas 13. To je već sledeći utorak i jedva čekam da dođu predstavnici tog vrtića.